Žena je htela more, sunce i plažu, a ja sam hteo planine, krivine i dobru vožnju. I kao i uvek završili smo na pola puta. Našli smo kompromis. Idemo na more motorom preko planina i krivina pa dokle izdržimo. Ali zato motor je natovaren do maksimuma, kao kamion za selidbu. Ona je ubacila čak i peglu za kosu, milion haljina i papuča, a ja se samo pitam gde je dron da stavim, ili će možda da nas prati iz vazduha sve vreme. I tako natovareni krećemo pravac Albanija, idemo u Valonu, biće i plaža i talasa, i krivina i planina, ali i puno kilometara na dva točka, jer za nas put nije samo cilj, ovo je doživljaj i avantura koju delimo sa vama. I dobrodošli u još jednu Mototuru Novu avanturu. Vidimo se na putu. I još jednom veliki pozdrav svima. Dobrodošli na kanal. I kao što smo rekli u najavi, idemo motorom na more. Prvi put idemo motorom na more. Motorom smo išli na razna mesta, ali nikad nisam išao baš na letovanje na more da budem 7-8 dana u jednom istom mestu. Idemo u Albaniju, grad Valona. Ja sam bio tamo na par dana u maju ove godine, grad mi se svideo i zato smo sad rešili da idemo na more motorom. Znači da bi svako bio zadovoljan, napravili smo kompromis. Žena je htela plažu, more i sunce, ja planine i krivine, zato idemo preko Prokletija. Još jednom ćemo proći čuveni SH20 ili Kelmendi Road. Do Valone imamo preko 800 km. Nama je to mnogo u jednom danu da odvozamo, tako da ćemo to da prepolovimo. Večeras ćemo da prenoćimo u gradu Plav u Crnoj Gori, na Plavskom jezeru. Izašli smo ovuda, idemo Ibarskom magistralom, pa ću kod Ljiga izaći na autoput, autoputem do Čačka, pa ću dole ići na Novi Pazar. U Novom Pazaru idemo na Ćevape i tu treba da se nađemo sa jednim bajkerom iz Novog Pazara, s njim malo da se upoznamo i da se družimo. Vreme je prijatno, plus 25, sjajni uslovi za vožnju, tako da ćemo danas da uživamo. To je to za ovo prvo javljanje, a javit ću se kasnije kad prođem Ljig i kad budem izašao na autoputu. I evo nas, ipak smo rešili da ne idemo autoputem, vreme je sjajno za vožnju, nastavili smo Ibarskom magistralom, nema gužve, nema saobraćaja, a mi nigde ne žurimo, tako da nema potrebe da idemo autoputem. Idemo Ibarskom pa ćemo gore preko Rudnika, dole ćemo se spustiti na Gornji Milanovac, Kraljevo i do onda dalje kroz dolinu Jorgovana prema Novom Pazaru. Prelep dan, stvarno prelep dan za vožnju. Od kad je prošao autoput, ova Ibarska sada nema mnogo saobraćaja i ovaj deo vamo od Ljiga prema Rudniku je sjajan za vožnju motora. I evo nas i dalje vozimo Ibarskom magistralom, pored reke Ibar sve vreme. Prošli smo Kraljevo, ispred nas je Raška i još malo pa stižemo u Novi Pazar. Ovuda je isto dobar put, hladovina je, nema gužve, milina za vožnju motora. Mislim da se ovaj deo zove Dolina Jorgovana. Vreme je i dalje sjajno za vožnju, plus 28.
Ništa, to je to, ajde javit ćemo se kad budemo ulazili u Novi Pazar. Rekli smo treba se nađemo s jednim drugarom Emirom, on je bajker iz Novog Pazara, s njim da se vidimo i da se upoznamo. Pa ćemo najvjerovatnije napraviti neku pauzu malo dužu u Novom Pazaru, nešto i da klopamo. I evo nas, prošli smo i Rašku, nalazimo se ispred Novog Pazara, sada ulazimo u grad i tu smo se dogovorili sa našim drugarom Emirom da se nađemo, on će da nas sačeka pa ćemo da idemo negdje na klopu verovatno, ovdje kod ovog hotela Oksa. Evo ga naš drugar Emir. Ćao, gdje ste? Ćao, ja sam Dejan. Amina Maja, znamo vama. Bukvalno sve sa kanala. Hoćete onamo na centar da sednemo, tu svi jedu, a možemo i na restoran odmah lijevo, tu mi jedemo uglavnom. Kako hoćeš. Ajde. Eto, čovjek zna, kaže, hoćete u centar da jedu turisti ili gdje mi pazarci jedemo. Rekao, idemo tamo gdje vi pazarci jedete. Tu je sigurno dobro. I eto, Emir i njegova supruga su nas sačekali. Idemo sada pojedemo par ćevapa. Pa ćemo posle možda i do centra grada na kafu negdje, na neke kolače. To ćemo da vidimo. I evo nas, stigli smo. I evo nas u Novom Pazaru. Emir nas je dočekao. Sad smo ovdje klopali ekstra ćevape. Ćevape gdje jedu pazarci, a ne turisti. To je prava stvar. A sad idemo da vidimo banju. Dobro. Ajde da vidimo banju, kako to izgleda. Ovo je staro neki, ne znam tačno godina kad je napravljena banja, sigurno 2 vijekova. To je neka tradicionalna česma koja je kamena, a dođe da se kako zelo ovdje. Što je toplo ovdje? Pazi, mali bazen ima sigurno, evo možda priđu moći ruku, makar i samo neke pogled posle dene. Je li to prirodna voda tako topla? Ne greje se ništa? Puna sumpora. Au. Tekovita zada, koja ima kondensare u vodu i tako da se a je neka stvarina, znači... Jeste, blaga, da. Onamo gore ima obična česma sa bradom od ovog i kad hoće da se istuširaš, onda puniš taj bokal tradicionalno i polivaš se s njim. To je dobro. Prirodna ventilacija. Ventilacija, da. Osjeća se i miris sumpora toga. Kako se lakše diše. Zato se tamo razgaćiš je. Ima termine muški i ženski, trenutno je muški termin. Aha. Inače, svo ovo područje se i zove Novopazarska banja i osim što je lekovita voda, ona je i vazdušna banja, vidiš sve šuma okolo. I evo nas posle sjajnog ručka, sjajnih ćevapa, idemo malo od centra grada. Emir nas je super dočekao, ugostio. Malo se vozimo kroz Novopazarsku gužvu. Došli smo da nam Emir pokaže svoju pizzeriju. Pizzerija Sparta. This is Sparta. Ako ogladnite u Novom ste Pazaru, ovdje da dođe da se klopa pizza. Ajde da vidimo baštu. To je lepa bašta, pogledajte molim vas. Ovdje je milina, viš što je lepo. Pored same reke Raška. I brodić, pogledaj.
I evo nas, posle sjajnog dana provedenog u Novom Pazaru, napuštamo Novi Pazar. Emir će da nas isprati, da nas izvede iz centra grada. Napustili smo Novi Pazar, zadržali smo se nešto duže nego što smo planirali, ali dobro, bar nam je bilo lepo i upoznali smo sjajne ljude. Nastavljamo naše putovanje dalje, idemo prema Crnoj Gori, treba da stignemo večeras na jezero Plav i grad Plav. Tu ćemo večeras prenoćiti. Boga mi, već je 5:30, a po navigaciji imamo još 2 sata do smeštaja sledećeg. Nadamo se da neće biti gužve na granici. To je to, javljamo se kad budemo bili negde na granici sa Crnom Gorom. I evo nas, stižemo na državnu granicu, izlazimo iz Srbije. Sad da vidimo da li ja mogu negde da se uglavim ovde ili mora da čekam. Ništa, obično smo sve, stao sam ovde iza ovog kamiona. Ajde, javljam se kad pređemo granicu. I evo nas, prošli smo granicu bez problema, izašli iz Srbije, ušli u Crnu Goru. Minut 2 zadržavanja, nastavljamo dalje. Još sat i po vremena do Plava. Sad valjda prolazimo Berane, Rožaje. Ovde treba da je dobar asfalt, tako da trudimo se da stignemo pre mrak. Ništa, to je to. Javljamo se kad budemo stigli u Plav. I evo nas, stižemo u Plav, u smeštaj, još 300 metara. Rezervisao sam tu neke kao bungalove, 2 km od centra grada. Boga mi smo se zadnjih pola sata smrzli, temperatura je pala na 16 stepeni. A mi smo u meš opremi, onoj letnjoj, ispod samo majice s kratkim rukavima. Ali izgleda da smo stigli. Da je to ovo. Samo ko će ovde da nam otvori, nemam pojma, ovde nema žive duše. Stigli jesmo, lepo jeste, simpatično. Samo nema žive duše, ajde sad ćemo siđemo da ima da nam neko otključa da zovemo telefonu. I evo nas, smestili smo se 5 do 8 je uveče. Tu smo parkirani, kaže ima čuvar i tu su kamere. Ovde je taj hotel koji se zove Sameji, nemam pojma šta to znači. I ovde su ovi bungalovi od tog hotela. Motor će mi ostati ovde ispred parkiran, samo ću staviti katanac. Kaže ima kamera i da je bezbedno, ima i noćni čuvar. Tako da će tu da ostane. Neću da radim ništa od stvari. Tamo ima neka trafika, prodavničice, kasnije ću da odem kupim neki sok, nešto za grickanje. Ajde vam pokažem bungalov. Simpatično je ovo, mestašce, bitno da je toplo. Ovo je naš bungalov, broj 28. Neko je spavao u mom krevetu. Šta si legla? Odmah si legla da spavaš u 8 uveče. Hajmo do jezera. Maja legla da spava, je 5 do 8 uveče, ona već legla u kreveti. Čekamo da se ga zagreje bojler sa toplom vodom, se tušnemo malo vrelom vodom i tu ćemo da blejimo u sobici. Eto, pristojna sobičica, 3 kreveta, ovdje ima veliki bračni, ovdje je jedan pomoći za dete i fino kupatilce sa tušem. To je to. Meni se ne spava, ja bi išao malo do jezera, ali Maja neće. Da idem do jezera sam. Idem ja malo napolje da šetam. Ćao. Ništa, to je to. Ovdje ćemo da prenoćimo. Ujutru imamo doručak ovdje u hotelu i onda nastavljamo dalje. Sutra napadamo SH20, spuštamo se dole na Skadarsko jezero i sutra stižemo u Valonu. Ajde, javljamo se sutra ponovo. Ćao. I dobro jutro. Evo nas, drugi dan puta na motoru. Ovdje smo prenoćili grad Plav na Plavskom jezeru. U ovim bungalovima smo prespavali. Bilo je prijatno i udobno. Ovo je hotelska zgrada od tih bungalova, sad smo obavili doručak. I sad se pakujemo, sedamo na motor, idemo dalje, idemo malo da obiđemo grad Plav i Plavsko jezero i onda nastavljamo put Albanije, idemo preko Prokletija, vozit ćemo čuveni SH20. Onda ćemo se spustiti dole prema Skadarskom jezeru i idemo do grada Valona.
To je današnji plan puta. Ništa, sedam na motor, aj kad dođem dole na Plavsko jezero, javit ću vam se onda malo da vam pokažem kako izgleda Plavsko jezero. Ćao. I evo nas, napustili smo smeštaj, idemo malo da obiđemo Plavsko jezero, da vidimo kako to izgleda. Sipamo gorivo i onda opet prelazimo preko Prokletija, čuveni SH20. Boga mi, jutros ovde kad smo se probudili bilo hladnjikavo i sve pod maglom, ali sad se razvedrilo i vreme je prijatno. Pola 10 je ujutru i plus 20. Evo ga, vidi se Plavsko jezero. I evo nas, nalazimo se na Plavskom jezeru, najvećem ledničkom jezeru u Crnoj Gori. Ovdje smo na skoro 1000 metara nadmorske visine. Jezero je okruženo ovim planinama, Prokletijama kao što se vide. Jezero je dugačko preko 2 km, ali nešto nije mnogo ni duboko. Najveća dubina mu je oko 9 metara. Leti, kada je lepo vreme, privlači kupače, ribolovce i avanturiste. A zimi ovo jezero se pretvori u ogromno klizalište. Tako da morat ćemo dođemo jednom i zimi da probamo se klizamo ovdje. Tako, Maja? Ja znam. Kažu da je ovo pravi biser severa Crne Gore. Mesto gde vas priroda ostavlja bez daha. Tako i jeste. I posle kraće pauze na Plavskom jezeru nastavljamo dalje. Ovdje u blizini je i granični prelaz, izlazimo iz Crne Gore i ulazimo u Albaniju. Ispred nas se već ukazuje planinski venac Prokletija. Ja sam već 2 puta bio odvozao čuveni SH20. Ovo će mi biti 3. put. A i Maji će biti 2. put, ali 1. put iz ovog pravca. A verujem da se ona i ne sjeća i da ne zna da je bila ovdje već. To je to, ajde javljamo se kad uđemo u Albaniju ili kad budemo bili negdje na granici sa Albanijom. I evo nas, napuštamo Crnu Goru bez problema. Goodbye Montenegro. Welcome to Albanija. Sad da vidimo kako ćemo ovdje da prođemo. Eto, ušli smo u Albaniju bez ikakvih problema. Nastavljamo dalje. I sad krećemo da se penjemo na čuveni SH20. Prvo ćemo zastati, ovdje ima jedna rečica sa prelepom plavom bojom vode. Tu ćemo napraviti kraću pauzu, malo da se slikamo i onda nastavljamo dalje. I evo nas, par kilometara kad se prođe granica, prođe se ovaj drveni mostić. Tu smo se parkirali i vidjeli smo reku i kanjon neke reke, viš što je lepo. Ima i mala plažica dole. Idemo sada da se spustimo tamo. Maja već išla dole. Viš što je lepo, su napravili i stepenište, terasica. Gledaj gdje je Maja. Eno je, već išla dole. Pogledaj, ima i plažica. A? Kakva je voda? Pa gdje ćeš tu? Pa idi ovdje na plažu pa pipi. Pa ti ne vidiš da si upala u vodu? Strašno. Skroz si izgazila vodu. Pa idi vamo na plažu. A prala sam noge. Tu da. Daću ti ja ruku da se popinjem. Ne smem. Šta ne smiješ? Gle, tamo ima ljudi neki kampuju. Viš, ovdje je bio kao neki most, ali je srušen. Lepa je voda, nevjerovatna boja. Da te slika? Lepo je ovdje. Ništa, pravimo kraću pauzu ovdje par minuta, par fotografija i nastavljamo dalje. I evo nas, vozimo se preko Prokletija, čuveni SH20. Vreme je sjajno.
plus 25. Da smo tražili bolje vreme, ne bi smo mogli da nađemo. Evo, putarina. Idemo lagano i uživamo u pogledu. Idealno vreme za prolazak preko Prokletija. Počelo i ovde da se gradi, sad primećujem ima par kafića, kafe, bar, kao počeli da prave i hotele i bungalove. To sve pre par godina nije bilo, kad sam prvi put prolazio ovuda. Inače, ovaj deo puta, ovaj SH20, pre 15 godina, ovo je bio raj za off-road vozače, nije bilo asfalta ovuda. I onda su ovi što vole off-road obožavali ovuda da voze. I onda je kasnije prošao asfalt i Austranci mogu da im pozavide na asfaltu. Ništa, nastavljamo dalje. Još malo pa počinjemo da se penjamo na onaj čuveni kao albanski Stelvio. I gore na vrhu ćemo napraviti još jednu pauzu, popijemo neki sok i posle vrha se spuštamo dole prema Skadarskom jezeru. A javit ću se još jednom kad budemo počeli da se penjamo na tu čuvenu zmijicu, na takozvani albanski Stelvio. I malo po malo skoro smo prešli preko Prokletija. Ovo je otprilike jedan od poslednjih uspona. Penjemo se na takozvani albanski Stelvio, zato što ove krivine podsjećaju na onaj Passo del Stelvio u Italiji. Još par ovih krivina serpentina i došli smo do samoga vrha. Boga mi, nadmorska visina se naglo povećava, osjećam pritisak u ušima. I evo nas, otprilike dolazimo do samog vrha. Tu ćemo napraviti kraću pauzu, malo da protegnemo noge. Popit ćemo možda sok, kafu. I tu je ta čuvena terasa za slikanje. Ovdje obično bude neki kombi koji prodaje sokove, kafu, ali viš sad ga nema. Baš me čudi da ga nema. I evo nas, stigli smo na ovaj čuveni vidikovac. Evo Maja snima story, rešila je ona da okači nešto. Pogled je odavde sjaja. To je ta čuvena zmijica što liči na albanski Stelvio, u stvari što liči na Passo del Stelvio, pa se zove kao albanski Stelvio. Vreme je sjajno, nikad lepše vreme, plus 25 stepeni. Ovdje obično bude onaj kombi, mi smo se zeznuli, očekivali smo da bude tu da prodaje sokove, piće, kafu, ali sad nema ništa. Pa smo ostali bez vode. I rešio sam, ovdje ćemo na ovaj znak da se obeležimo da smo bili ovdje. Ovaj znak izgleda samo za to i služi. Pogledaj koliko nalepnica. Tako da imamo pogrešnu procenu. Nemamo vodu, nemamo sok, nemamo ništa. Bojim se da ne dehidriramo. Nećemo. Prošli put sam kačio nalepnice na ovu terasicu, ali odatle izgleda skidaju. Tako da sad nećemo. Sjajan pogled. Ništa, kraća pauza ovdje, nastavljamo dalje. Boga mi imamo još jedno 4 sata do Valone. Tako da bez mnogo zadržavanja nastavljamo dalje. I evo nas, spuštamo se niz SH20, sa druge strane smo prešli Prokletija, ispred nas se ukazalo Skadarsko jezero. Sada ćemo proći samo pored Skadarskog jezera, nećemo se zadržavati. Dosta smo pauza do sad pravili, slabo prelazimo kilometražu. Mnogo se zadržavamo na
raznim mestima stajemo. A do smeštaja je još skoro 300 km. A već je 1 sat popodne. Znači moramo malo da vozimo. Eno ga Skadarsko jezero ispred nas. Kako se spuštamo niz planinu, tako temperatura raste. Ovdje je skočila na plus 30. Odmah se to na motoru osjeti da je temperatura nešto veća nego što bismo mi voljeli. I mislim da je to bila posljednja krivina, da smo upravo sišli sa Prokletija. Sjajan asfalt ovuda isto. Ništa, to je to, javljamo se kasnije sa puta, znači sad idemo, lagano ćemo da ubrzamo malo vožnju, da probamo da pređemo kilometražu neku, jer još smo dosta daleko od Valone. Bez zaustavljanja nastavljamo dalje. I otkad smo sišli sa Prokletija, sve smo vozili nekim brzim saobraćajnicama, širokim, malo i autoputem. Prošli smo kroz Skadar, tu je bila malo gužva, obilaznica oko Tirane. Evo nas sad trenutno u Draču, tu smo zastali, pojeli po Giros. Imamo još 120 km do Valone, otprilike sat i po vremena, samo da se izvučemo odavde iz grada, iz gužve. Drač onako, šta znam, simpatično mestašce, pravo turističko mesto. Ako stignemo da se smestimo još večeras, malo da se bućnemo. Ništa, to je to, ajde javljamo se kad budemo ušli u Valonu. Idemo da nađemo hotel da se smestimo. I evo nas, boga mi, posle celodnevne vožnje ušli smo u grad Valonu. 1. je septembar, nešto nema gužve, nije strašno velika gužva po gradu, što je nama odgovara. Idemo do hotela još 1,5 km. Inače idemo u isti hotel gdje sam ja bio u maju ove godine. Evo, otprilike odavde počinje taj turistički deo, gdje su sve hoteli i gdje je plaža. I u ovoj ulici za 1,1 km je i naš hotel. Tražili smo sobu sa pogledom na more, pa ćemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Evo moreta! Znači ja sam u maju mjesecu ove godine bio sam ovdje na 2 dana ovdje, u izvidnicu što se kaže. I svidjelo mi se kako izgleda ovaj grad i sad sam rešio da dovedem i suprugu i da budemo ovdje do 7-8 dana. Znači ovo su sve hoteli, apartmani za iznajmljivanje, evo Haris hotel, dole su lokali, tu je za šetnju uveče. Evo odavde počinje ova gradska plaža, ima i ležaljke, a može i peškir da se baci. I ovaj mali žuti Primavera, to je naš hotel. Sad ćemo da vidimo koju će sobu da nam da. Ja već znam da iza hotela ima parking i pravo ću tamo da uđem. Hoće da otvori rampu. Izgleda da neće da otvori rampu. Aj siđi. Hoćeš još ti da intervenišeš ili ja? Evo nas, ovdje sam se parkirao. Idemo da se čekiramo. Sad ću kažem dobar dan, ovdje Čika Gruber. Ko to radi tako? Dobro ide prvi. Evo nas, dobili smo ključ, idemo u sobu, soba 208. O, direktno na more ti gleda. Mislio sam da imamo bočni pogled, ali u stvari direkt na plažu. Ti se sviđa? Da! Pa gledamo, imamo 3 kreveta, jedan i ovdje bračni. Znači kad se posvađamo, neko spava tamo, ko je kriv. Šta ima vamo? Orman, dobro. I kupatilo, ko treba da lepo i renovirano, da. Eto, vidjeli ste ekstra, sviđa nam se. Otprilike 60 eura je za 2 osobe sa uključenim doručkom. To je to, cena onako, nije baš ni džabe, ali nije nešto ni preskupo. Ništa, idemo da se smestimo, da iznesemo stvari pa ću se javiti kasnije malo. Eto ljudi, motor je tu parkiran, smestili smo se. Tu će ostati ovih dana, mislim koristit ćemo ga sigurno. Stavit ću kasnije ciradu. Ovo je taj zadnji izlaz, parking je obezbeđen video nadzorom, ima rampa.
tako da ne bi trebalo da imam problema sa motorom. A sad idemo na plažu da se malo bućnemo. Maja je već otišla, nije mogla da izdrži. Idem sad da je nađe da gde se nije već udavila. Evo viš, to je taj Primavera. I evo ovdje, tu je ta naša terasica dole, prvi sprat. Super, sa direktnim pogledom na more. I ovaj restoran je od hotela. Pređe se ulica i odmah na plaži, ne može bliže da bude. Da vidimo ovdje kako izgleda ta gradska plaža. Mi ćemo motorom verovatno ići na razne plaže, ja sam već malo izgooglao, ima tu i nekih privatnih plaža. I pogledaj foru. Obično ležaljke budu prvi red do plaža. Pogledaj ovdje. Ležaljke su pozadi, pa ko hoće da plati, da plati. Ako neće da plati svoj peškir, može odmah direktno do mora da postavi. Nije loša fora. Ovo je ovdje kao neka uvala i ne bi trebalo da bude talasa, trebalo bi stalno da bude mirno more. Voda je Topla? pretopla. Stvarno? Što se tamo sve plitko? Ekstra. I tijelo mi da je čista, mislim muti se zato što je pesak. Po pesak, dobro, ajde da pipnemo vodu. Jao, stvarno, uopšte nije ladno onako da te preseče, nego sad već zalazi sunce. Ne, zađe se pogledamo. Ajde, bući se, Ajde ti prvi. raskomoti se. Pa sviđa vam se ljudi. Pogled stvarno, evo te koliki pličak, pogled tamo ljudi iza mene, koliko su daleko, a voda do kolena. Voda je stvarno pretopla, da ne veruješ, ja baš ne volim ladnu vodu. Ja sam ovdje još iz Beograda rezervisao, 7 dana ćemo da ostanemo ovdje. Sad, neću vam snimati svaki dan šta ima da snimam, ne idemo nigdje, znači tu će da se bućkamo u ovu plažu, istraživat ćemo neke plaže, možda jedan dan je odvede Maju malo na onaj put SH8 da vidi kako to izgleda. Snimit ću vam malo grad, možda nekog od vas interesuje kako izgleda grad. Ljudi, eto, vidjeli ste otprilike kako izgleda put do Valone. Lepo je, bilo je tu i planina i krivina, sad će da dođe Majinih 5 minuta, plaža, sunce i more. Evo još jedan muž sam sad s ovom vodootpornom kamerom. Koliko sam daleko od obale, a vidi voda, do kolena. 1. je septembar, škola je počela, samo mi, penzosi, ali nismo svi penzosi, i roditelji sa malom decom, baš malom. Školske dece nema. A deluje mi da je ova plaža i ovo more ovako, vidi pličak ovaj daleki, idealno za roditelje s malom decom. Vište lep zalazak sunca, Pile, da te slika. Ala prija posle celodnevne vožnje na motoru. Jo, baš prija Maj. Ovo prija. Ovo je lek za dušu. Za srce i dušu. Lek za dušu. To što volim. Ne znam kakva je voda dole, da je čista, sad ću da zaronimo da vidimo. Evo je čista voda. Jo, što je lepa voda, čuti. Ljudi, voda je osvežavajuća, znači uopšte nije ladna. Ja ne volim kad je ladna voda, ja teško nešto ulazim u ladnu vodu, ali ova mi je baš prija, ušao sam kao čale. A ulazio si u ledenu drinu. Dobro, u drinu sam ulazio, čisto da skočim. Evo, došli smo do Bova. Ja ne mogu dolazim. Evo, ja stojim ravno, petama dole, viš dok nam je voda. 1,85 m, a ja metar i žilet ne mogu. A Maja ne može da hvati. Mogu palce. Možeš, da ti pomognem. Da ti pomognem. Eto, sad je sigurno dohvatila. Si dohvatila? Da. Eto. Javljamo se ovih dana, ćao. I Merdita, dobar dan. Tako se valjda kaže dobar dan na albanskoj. I evo nas, sve smo 5-6 dana ovde u Albaniji, na moru. Sad smo obavili doručak, idemo na plažu. Današnji dan ću malo da vam snimim, da vidite kako izgleda grad i kako se provodi dan ovde na plaži. Ovo je pogled sa naše terase, a sad idemo na plažu. Evo, izlazimo iz hotela i na samom izlasku iz hotela, čim pređemo ulicu, tu smo odmah na plaži. Šetalište i ovde je plaža. Današnji dan ćemo provesti ovde, ispred hotela, na ovoj plaži. Ležaljke se plaćaju, ali nije skupo. Mislim da nije. 10 € su 2 ležaljke i suncobran. I to ne one plastične, nego vidi ovo drveno i vikolki debeo sunđer ispod. Znači može da se spava, boli glava. Ja popodne uvek odspavam ovde. Tamo smo upoznali jedan par iz Beograda i oni su prvi put u Valoni, pa se s njima malo družimo kad smo na plaži. 1000 leka ili 10 €. Otprilike 100 leka, to je 1 €. 1000 leka, 10 €.
I tu ćemo sad da izaberemo neki suncobran. Maja bira, kad ima ovako veliki izbor, nikad ne može se odluči. Hoćeš taj? Ovo su naši drugari iz Beograda. Evo, ovdje ćemo da se smestimo. To je to, danas ćemo provesti dan na plaži, a kasnije ću ja malo prošetati po gradu da vam kažem nešto detaljnije o gradu. Pogled plaža kolika je velika i široka. Kao ono u Grčkoj, znači ko voli peščanu plažu, ovdje je ekstra. Ja lično volim više peščanu nego ono kamenje kad ne mogu da hodam. Pogledaj ovo, koliki je plićak, nešto neverovatno, pogledaj. Ovo je raj za malu decu, a voda što je topla, svaki dan je bila topla. Vidio, još danas ovo kao ima i talasa nešto. Još su ovo kao veliki talasi. Ovih dana je bilo mirno more kao u bazenu. Malo se povuklo more kao da je oseka, zato je sad ovoliko veliki plićak. I plaža ide skroz ovako u krug i tamo se zavija iza one krivine. A grad ide na ovu stranu. Znači, ko voli toplu vodu, plićak, pesak, za malu decu, ova plaža je za svaku preporuku. Gledaj, da imaš rekete, da igraš tenis u vodi sa reketima, milina. Se valjaš ovde kao prasence u blatu. Tako ja volim. Aj, kasnije ću malo vam prošetati ovom glavnom ulicom pa da vam snimim i grad kako izgleda po danu. Evo je Maja, ide u vodu. A grad, šta da vam kažem, to više nije ona Albanija kako sam je ja zamišljao, gde svi voze neke krševe, neke Fijate raspale, one mečke 124-ke, vozni park, isti kao i u Srbiji. Voze se nova vozila, relativno nova. Nikakve razlike nema između voznog parka ovde i u Srbiji. A taksi vozila, jedno 70-80% su ovako ova vozila na struju. Pogledaj, pogledaj Volkswagen ID4, 100% struja. Ovo je neki Kinez na struju. Punjača na svakom ćošku. Ispred našeg hotela ima parking, stoji punjač za vozila na struju. Što se toga tiče, mislim da su tu čak i napredniji od nas. Mi u Beogradu nemamo toliko punjača na struju. Viđu sam na taksi stanicama imaju punjače za struju. Evo ga, još jedan ovaj belo-plavi. Jeste da je to neki Kinez, onaj BID, ali vi kakav je? Ekstra izgleda. Taksi vozilo na struju. Šta fali što je Kinez? Pogledaj kakav je. I mislim da jedno 70% vozila im je na struju, što se tiče taksi vozila. To je ta glavna ulica, vidi se da je planski urađena, pogledaj, tamo su zgrade, šetalište, dve trake, vamo je park i plaža. Evo ga, još jedan Vlora, taksi na struju. Uveče kad izađemo šetamo, ovo šetalište bude puno ljudi, svi šetaju. Ovde su uglavnom restorani i kafići. A tamo gde je centar grada, tamo ima kao neki mali tržni centar i tu ima butika, ima i zlatara i garderobe, videli smo Waikiki, Berška, svašta ima, znači ima i da se šopinguje ko voli. I cene klope, nije to nešto preskupo, mi imamo samo doručak u hotelu, preko dana obično voće, neko jedemo i tako, neke grickalice, uveče večeramo po ovim restoranima, svuda je slična cena, znači svaki put smo večeru platili između 2700 i 3000 leka. To je između 27 i 30 eura. Eto, večera za dvoje. Komplet. Maja uvek jela neku ribu, ja sam jeo neko meso, je tu piće i salata. Eto, 30 evra najskuplje. Nije sad da je džabe, nije džabe, ali nije ni preskupo. Na nekom drugom mestu, ne znam, Crna Gora, Grčka, to bi bilo minimum 50 eura. I evo ovde ovaj naš hotel, ispred hotela ima parking i na parkingu punjač za vozila na struju. Neverovatno. A inače, ako neko dođe kolima, a u sebi ima avanturističkog duha, ovde ima razne zanimacije. Bagi da se iznajmi, skuteri, motorčići. Na više mesta sam to viđao, ima onih trotineta i može malo da se provoza gore po onim planinama, da se obiđe čuveni SH8. Nije to daleko, jedno 34 km odavde. Eto, malo sam vam prošetao, pokazao grad preko dana. Snimit ću malo i večeras da vidite kako to izgleda noću. Idemo nazad na plažu. A interesantno što ovde je dozvoljeno da donosiš svoje piće, znači ne moraš u njihovom kafiću da kupuješ piće, nego ja pređem ovde preko puta, jer tamo ima trafika, kupim sok, vodu, pivo i opušteno može ovde to da se koristi. Ili odeš u prodavnicu, kupiš šta ti se pije i ceo dan konzumiraš ovde na plaži. To je isto dobro.
ništa, to je to. Aj snimit ću vam malo i večeras da vidite kako grad izgleda noću. I evo nas uveče, izašli smo malo da prošetamo. Maja je pocrnela, da te vidim. Jesi pocrnela ili pocrvenela? Malo pocrvenela. Dobro. I mene je malo opalilo sunce, viš kakav sam rumen. Kakvi smo rumeni, kao rumenige. Evo, restorani se pune, svi večeraju. I mi ćemo sad negde sjesti nešto da pojedemo. Ima i giros. Giros onaj za poneti je otprilike 3,5 evra, 350 leka. A giros na tanjiru, onaj veliki, 750 leka ili 7,5 evra. Toliki je bio da ja nisam mogao ceo da pojedem. I svinjetine ima najnormalnije. Ja sam jeo svinski giros, Maja jela pileći. U jednom restoranu sam jeo svinske kremenadle, znači najnormalnije. Ima i govedine, i jagnjetine, i svinjetine, svega ima se jede. Najnormalnije. Inače, ovuda ima i ova biciklistička staza kroz ceo grad ide, gde idu ovi sa bajsevima, sa skuterima, ovim malim motorčićima na struju. I svako veče grad je prepun ljudi, evo, kola ima, kolona, znači u nedogled. A posle 12 jedino što malo nama smetala me terasa gleda na ulicu, izađu ovi mlađi pa počnu da ga turiraju. Malo više ga turiraju. Ovde ako nemaš nabuđen auspuh na kolima nisi neki baja, onda nisi ništa, znači to mora da grmi, da se čuje kad prođeš. Isto važi i na motoru. Ovi što voze motore, to niko ne nosi kacigu. Kaka kaciga, to ovde ne treba. Inače, svako veče temperatura je prijatna, mi smo poneli kao i trenerke uveče za šetnju ako bude hladnije. Nema potrebe, svako veče smo u šorcu i majici šetali, tako da smo džabe nosili trenerke. Evo ovde ima i neki veliki plato sa Luna parkom za decu, za animacija. Ima ovaj veliki točak, autići, ringišpil, tako da i najmlađima neće biti dosadno. Ajde Majo, šta si crkla? Ne možeš da šetiš. A me opalilo sunce. Evo Maja uzela neki telefon da slika neki ljudi. A ovo su Makedonci neki. Evo ovde je prodavnica Džidžabidža. Vamo je poslastičarnica, a tamo još malo je taj kružni tok. I od tog kružnog toka počinju ti butici, lokali, zlatare i tako za šoping. A ovaj deo odavde uglavnom su restorani i kafići. Nema puno za šopingovanje. I eto ljudi, pala je noć u Valoniji, a more šapuće svoje poslednje talase našeg boravka ovde. Za dan, dva mi pakujemo motor i krećemo dalje. Ka kući, ali ne najkraćim putem. Naš put je duži, mnogo duži. A gde nas vodi, to ćete tek otkriti. Prava avantura tek počinje. Zato zapratite kanal, pritisnite ono zvonce i budite spremni za drugu epizodu, jer ono što sledi ne smete da propustite. A mi sve što ćemo vam reći je Arrivederci!